Džej, našao sam ja tvoj intervju i šokiran sam bio šta si pričao. Ja sam Džej Ramadanovski, ovo su mojih sada 60 sekundi. Kad si izgubio nevinost? Pa kad sam postao pevač. Kako ti je bilo kad si gostovao u Amidžiju? Pa ne bi to da kažem, malo je tragično. Da li bi nekad udario u dvarača svoje ćerke? I koliko sam ih nabuk. Da moraš da biraš crnka ili plavuša? Oba dve. Koji je četvrti padež? Prezervativ, ako je to. Da li si nekada pijan zamenio decu u porodilištu? Više puta. Najbolji potez u životu? Što sam otišao žene? Šta nemaš, a voleo bi da imaš? Sis. Sa koliko godina si krenuo u školu? Po klinac sam bio, 13-14 godina. Da li si nekada gledao gej pornić? Ako to nije gledao, taj je budala. Opiši Ognjena Amidžića u tri reči. Visok, zgodan i lep. Hvala, Džej! Znao sam da me gotiviš! Ali najče, u školu kad sam bio mali. 13-14 godina. Da.